Tokom jučerašnjeg dana vašara u večernjim satima bile su povećane gužve i zadržavanja automobila do 20 minuta u koloni od Pazarskog starog groblja do vašarišta u Prisjanskom naselju. Drugi dan vašara posetioci iz Pirota i gradova širom Srbije počeli su da pristižu u ranim jutarnjim satima. Jeste, vašar je lep i posećeniji je, baš i onako, cene su povoljne, može za svakoga po nešto da se nađe i eto, toliko iz Negotina. Svi na vašaru vole, ima svakakve stvari koje mogu da se kupi gde nema svakog dana. Šta ste došli da razgledate i eventualno kupite? Pa volim ove stvari od drveta i uvijek nešto kupim od drveta. Da li to znači da su te stvari na vašaru pojeftinije i ceni u odnosu na prodavnicu? Pa i pojeftinije su i dobro su izrađene. Ima dobri zanatlije ovdje. Došao sam na vašar, ispazario sam purunu za kazan, za pečenje, za topljenje masti. I koliko je ovo poruna? 5.800. Rano najbolje, nema gužve i nije toliko vrućina. Ove godine, prema rečima vašarđija, posećenost je nešto manja, ali se kupuje. Pa kupuje se sve pomalo. Ništa ono nešto određeno, znači sve pomalo. Kako se kreću cene? Pa imamo za svaki džep, i od 1.500, i od 2.000, i od 2.500. Sve ima. Juče je bio prvi tradicionalni, znači, dan vašara. Kako je on protekao? Čujemo da su bile velike gužve. Pa gužve jesu, vrućine jesu. Onako, zadovoljni smo, nije loše. U odnosu na ostale vašare, pretpostavljam da posećujete i ostale vašare, kakva je situacija sa pirotskim vašarom? Pa dobar, čim dolazimo, dobar. Ima već sigurno 7-8 godina. Ja svake godine dolazim na vašar, ali ove godine mnogo slavaš. Znači, nije toliko prošle godine što je bio pre prošle godine. Šta se najčešće kupuje? Kupuje se čarape 6 para 200. Krpe, veš, kao što vidite, 4 za 200. To je. Sitnice. Sitnice, to je, ljudi što nemam. Koliko imaju para, tako kupuju. Ali juče je bila gužva velika. Bila je gužva, ali prodaja nula, sestra. Dolazim ovde 19. godina kako sam u Pirotu, na vašar. Znači i na staro vašarište, sad ovde novo 6. godina. Kakvi su vaši utisci? Pa dobro, odlično. Bilo je gužve sinoć. Bilo je gužve. Jesu li vejnici bili puni? Jesu, šta se naručivalo? Pa, pljeskavica, ćevapi, pečenje. Bilo je muzike, bilo tu baš kod kolege. Kako je bila puta. Odlično, odlično. Sve je bilo kako treba. Znači, nikakav incident, jer ovde dežura i policija. Ja bih se zahvalio komunalnom društvu prvo i policiji. Znači, oni dežuru maltene 24 sata. Za moje godine, koliko dolazim ovde, nikakav problem. Tradicionalna pirotska mekika ove godine može se kupiti po ceni od 50 dinara. Vašar u Prisjanskom naselju trajeće do sutra, do kada će se obraćati privremena uvedena autobuska linija od Mlekarske škole do vašarišta.